Okej. Dobar dan svima i dobrodošli u našu Biblijsku školu istorijskih knjiga Starog Zaveta. Naravno, pozdravljam i Gorana koji nas sluša preko telefona. Večeras smo u čas 27 i od večeras počinjemo knjiga prva Samuilova. Okay. Samuilova, ovako izgleda na grčkom. I Septuagente, Vasile on, i to znači vladati. Okay. Zašto? Pa, originalno prva i druga knjiga Samuilova su bila nazvani prva i druga kraljeva, prva kraljeva. Okay. Tako da je ta reč Vasilion od vladati, i te kasnije si je dobilo ime prva, druga Samuilova i bila je podeljena. Okay. Kao i obično, kad počinjemo svaku novu knjigu, pričat ćemo prvi čas, pričamo o generalnim stvarima te knjige. E, tako je bilo u knjige Jošua, odnosno Isus Navin, knjige Sudija i tako dalje, i tako dalje. E sad, pre nego što nastavimo, odnosno počnemo da pričamo o prva Samuilova, imao sam nešto na srcu, aj malo pričamo o Starom Zavetu. Okay. Stari Zavet sačinjavaju, znaje koliko knjiga? Bez gledanja, okay. Nema šuma. 39 knjiga, okay. Ukupno, Sveto pismo ima 66 knjiga. Stari Zavet 39 i Novi Zavet 27 knjiga. Nikada nije bilo problem da se Stari Zavet učvrsti u kanon. Isus, apostoli, svi su citirali iz Starog Zaveta. Okay. Podela Starog Zaveta je malo interesantna i to bismo malo da pogledamo danas. Okay. Kako su Jevreji podelili Stari Zavet i kakvu mi podelu danas imamo Starog Zaveta. Jevreji Stari Zavet zovu Tenah ili Tanah. Okay. Tanah je skraćenica od Tora. Okay. Skraćenica od Tora, Nevin, Ketuvim. Okay. Ako uzmete TN, K i ako ubacite samoglasnik A između, dobijete ne Tanak, nego Tanah. Tako je jevrejski jezik. Okay. E sad, Tora su pet Mojsijevih knjiga. Znaš, i Tora znači podučavanje ili učenje. To su prva, druga, treća, četvrta, peta knjiga Mojsijeva. Okay. I to je isto kao našoj Bibliji. E sad, Nevim ima drugčije knjige uvrštene u to. Znaš. I to su knjige Jošua ili Isus Navin, Samuilo, Sudije, Carevi, znači prvi i drugi kraljeva, prorok Jeremija, Ezekijel, Hozea, Joel, Amos, Obadija, Jona, Mihe, Nahum, Habakuk, Zafanija, Hagej, Zaharija, Malahej. To spada u Nevim. Nisam hteo to više da istražujem zašto, šta znači to sve, zašto su baš te knjige učvrstene u taj deo Starog Zaveta. Nije nešto ni relevantno za nas. Okay. Treća grupa, Ketuvim, je Psalm, Jov, priče Solomonove, Ruta, pesma nad pespama, Propovednik, Plač Jeremijin, Ester, Daniel, Ezra i Neemija. Ezra i Neemija su prvobitno bili jedna knjiga, okay. Pa su i posle podelili. I knjiga letopisa, odnosno knjiga dnevnika. I ove knjige, kako sam sad naveo, su u tom takvom redu u jevrejskom starom zavetu naslagane. Znači, ako kupite jevrejski stari zavet, te knjige idu po tim redu, po tim redoslovima. Jošua, Samuilo, Sudije i tako dalje, i tako dalje. I Isus je to potvrdio u Matiju 23:35. A ako se sećate, kad je govorio farizejima, kaže, optužio ih da su oni proganjali proroke i tako dalje, rekao je, od krvi Avelja do krvi Zaharije, jednog sveštenika u Starom Zavetu. Taj Zaharija se nalazi u knjigi Letopisa, koja je zadnja knjiga u jevrejskom Starom Zavetu. I šta je time Isus hteo da kaže? Da obuhvata sve starozavetne mučenike, znači od Avelja, znači prva knjiga Mojsijeva, znaš, pa do Zaharije. I time je potvrdio, obraćajući se Jevrejima koji su bili upoznati sa redosledom knjiga koji su bili u njihovom Tenahu. E sad, danas mi imamo Bibliju, Stari Zavet, raspoređen malo drugčije. Okay. Malo drugčije. I moram da kažem da su knjige iste, reči su iste, ništa se tu nije promenilo. Nego samo su knjige poređane, odnosno aranžirane u malo drugčijem redu. Okay.
Da ne sumnjate, jao, šta, Biblija se promenila, pa to nije isto, e, daj nam sad jevrejsku Bibliju, ne znam, ne, nema potrebe za paniku. Što bi Švab rekli, keine Panik auf Titanic. Biblija je ista, znaš, samo su jednostavno Jevreji to tako aranžirali u tom redu, mi imamo malo drugčiji redosled. Okay. Podela redosleda i redosled u našoj Bibliji su pet Mojsijevih knjiga, isto, znači početak, izlazak, zakon, brojanje i ponovljeni zakon. To je peta knjiga Mojsijeva. Okay. I to je isto. Onda imamo istorijske knjige Starog Zaveta i to je ono što mi proučavamo ovde. Znači, od Jošua sve do Ester. I to idu Jošua, sudije, prva i druga Samuilova, prva i druga kraljeva, prva i druga letopisa. Ezra, Nehemija, Ester. Okay. I to, se, to sve spada pod te istorijske knjige Starog Zaveta. Zašto? Jer se predominantno bave istorijom Izraela, to se sećate, pričali smo u bliskoj školi, tako, od izlaska iz Egipta, odnosno iz pustinje, izvinjam se, znači iz pustinje 40 godina, pa sve do, sve do odlaska u Babilon, odnosno povratka iz Babilona. Znaš. I to je neki period, sad ću vam reći, od nekih 500-tinak i malo jače godina. Okay. Tako da, da imate to u glavi, istorijske knjige Starog Zaveta pokrivaju jedno razdoblje od nekih 500-tinak plus godina. Okay. Onda imamo poetske knjige. Jov, psalmi, priče Solomonove, knjiga propovednika, pesme nad pesmama. I to su poetske literature, to znamo. Znači, osjećanja ljudi, ne znam, ljudi ono, u bespuću, pa ne znam, čude se gde je Bog, zašto... Zašto zli prosperiraju i tako dalje, znaš. Ono, srca izliju kroz, te, kroz ta pisanja. Okay? Onda imamo proroke. I proroci su podelili na veći i na manje. Zašto? Verovatno zato što su ovi veći imaju više glava, znaš, ali su podjednako značeni i ovi manji kao i ovi veći, da se razumemo. Okay? Izaija, Jeremija, Daniel, Ezekijel, to su, da kažemo, ti veći proroci, manji. Idu Hozea, Joel, Amos, Obadija, Jona, Mihe, Nahum, Habakuk, Zafanija, Hagaj, Zaharija i Malahaj. Okay. I to su nekako i u tom hronološkom redu isto pisane knjige. Okay. Tako da je Malahaj u stvari zadnja knjiga pisana, odnosno data kroz proroka Malahije u Starom Zavetu. Posle toga dolazi ovaj period što mnogi zovu period tišine, nekih da kažemo 400 godina otprilike, Bog nije slao proroke uopšte. I onda se pojavljuje Jovan Krstitelj, onda se pojavljuje Isus Hrist, Novi Zavet, i ta, doba milosti, pedesetnica i tako dalje, i tako dalje. Još ću nešto kažem. Tih 400 godina tišine politički, ekonomski, sociološki, kulturološki uopšte nisu bili periodi tišine. Kako za jevrejski narod, tako i za nacije koje su bile oko njih. Mnogo se toga izdešavalo tokom tih 400 godina. Okay, imamo Septuagentu. Smo dobili otprilike, da mislim, oko 200 godina pre Hrista. Okay, ja im imam ovde. Septuagenta je ovaj grčki prevod Starog Zaveta. Okay. Ja ovde imam grčki, engleski i koristim je u pripremi za naš čas, jer je jako, jako dobar prevod. Okay. Okay. Septuagenta je, znači, da znate, grčki prevod Staroga Zaveta. I tako je Bog u stvari spremao svet za dolazak Hrista kroz Septuagentu i kroz političke, sociološke stvari koje su se dešavale u tih 400 godina. Ali, proroka nije bilo. Znači, zadnji je bio Malahaj, zadnja knjiga je Malahej i sve do Jovana Krstitelja Bog nije slao proroke. Okay. To je Stari Zavet. Okay. Prvi i drugi Samuel. Prvobitno su bili jedna knjiga. Okay. Jedna knjiga Vasilion. U Septuagentu su razdvojeni okay, i nazvani su Prva i Druga Kraljeva. Evo imamo ovde, možete pogledati. A Prva i Druga Kraljeva okay. A Prva i Druga Kraljeva u Septuagenti su nazvana Treća i Četvrta Kraljeva. Okay. Tek kasnije
je ovo preimenovano u prva i druga Samuilova. Zašto? Zato što se dobar deo prve Samuilove sve do 25. glave radi u stvari o jednom od najvećih likova u istoriji Izraela, Samuela. Okay? A treća i četvrta kraljeva su postali prva i druga kraljeva. Eto, čisto za ovo da znate. E sad, postoje tri razloga zašto je napisan prvi i drugi Samuilo. Prvo, razlog za pisanje. Da nam prikaže kompletnu tranziciju od perioda pod sudijama do perioda pod kraljevima. Okay. U Samuilu, koji je bio zadnji sudija, a prvi od proroka, prestaje ta era sudija koja je trajala, pa da kažem, više od 300 godina. Okay. I to smo proučavali pred ovo, tako? Odnosno pred knjige Ruta. Samuilo je bio taj koji je svedočio o zalasku sudija, naš, i tranzicije od teokratije pod sudijama do monarhije. E. Izrael do Samuila nije imao kraja. Naš. E, o tome ćemo da pričamo u časovima unapred, šta sve tu izdešavalo i tako, i tako dalje i tako dalje. Znači, prvi razlog je zašto imamo knjigu Samuila, da prikaže tu tranziciju te jedne nacije, izraelske nacije, od perioda pod sudijama pa do perioda pod kraljevima. Okay. Druga stvar je da prikaže šta znači vladati pod Bogom. Okay. Pod sudijama nije to funkcionisalo. Znaš, zato što je kako bi koji sudija umro, znaš, narod bi se odmetnuo u idolopoklonstvo, otišao bi od gospoda i tako dalje i tako dalje. I onda bi narod zavapio, bio bi jedan period gdje bi druge nacije prevladale nad Izraelom, ugnjetavale ih, porobljavale ih, svašta su radili, narod opet zavapi Bogu, Bog opet izdvoji, odnosno uzdigne sudiju. I takvi ciklusa u knjizi sudija je, rekli smo, bilo je 7, ali tako? Bog, prepostavljam kako on razmišljao, rekao je, s ovim ljudima ovako ne funkcioniše, daj da probamo nešto drugo, okej? Okay? Aj, zaboravi sudije, aj da probamo pod kraljevima. Jer ne možeš ti da imaš jednog kralja, pa da nemaš kralja, pa opet imaš kralja. Znaš, mi to znamo svuda, kralj je uvek imao naslednika. Obično sina ili nekog odredi, ili nekoga prevrne, desi se prevrat u ono vreme. Mnoge intrige su se dešavale na dvorovima, to znate i vi, ne samo u Izraelu, znači to svuda po svetu. Razumeš, ovaj ubije ovoga, sipa mu otrov u Red Bull, ovo je popije kralj, mrtav, dođe drugi, cirkus. Okay. Ali, pojenta je bila ta, kraljevi su uvijek imali taj niz. Jedan kralj, pa drugi, pa naslanik i tako dalje, i tako dalje. I Bog je želao da ti kraljevi budu verni ljudi, znaš, da budu dobri, da budu moralni, duhovni, i da kao takvi vode narod. Okay. Tako da, prva i druga Samuilova je tu da nam prikaže šta znači živeti pod kraljem, okay, koji je pobožan, koji je ponizan, koji je potčinjen. Okay. Mi ćemo celu večnost da živimo pod kraljem. Ovaj svet se sprema za haos, ali mi znamo da posle 7 godina velike nevolje dolazi Hrist, postavit će svoje 1000-godišnje carstvo. Jer jednostavno, čovek nije namenjen da on vlada. Znaš, čovjek je stvoren da ima kralja. Znaš, jednostavno, to je tako. Treći razlog zašto je napisan prvi Samuel je da prikaže tranziciju sa plemenskog saveza na centralizovanu vladu ili regirung. Ej. Opet vraćamo se na ono što smo pisali, odnosno pričali, knjige Jošua, ušli su u obećanu zemlju. Šta se onda desilo? Desila se podela zemlje, tako. Jošu je rekao, ovom plemenu toliko, čak su neka plemena za vreme Mojsija, jedan deo Manasa, Gad i Ruben, mislim, jeste, su dobili svoje teritorije. Međutim, sva ta plemena su bila povezana, imali su taj savez kroz to plemensko, kako bi to rekao, bund, plemenski savez, znaš. Znao se ko je iz Benjamine, ko je iz Jude, ko je iz Efraima, Manase, Gad, Ruben, Levi. I oni su imali savez. Okay? Nisu imali centralizovanu vladu. Znaš. Nisu imali ni parlamenta, kamoli kralja. E,
Ovo se sve menja pod Samuelom. Znaš, sve se to menja pod Samuelom. Samuel je bio taj čovjek ključni za to vreme koji je celu naciju navigirao i vodio da da više ne budu samo plemenski povezani, nego da imaju kralja. Okay. I tu vidimo kako je Boži plan progresivan. Znaš, Boži plan je uvek progresivan. Jevreji, ko su bili Jevreji? Znači, jedan paganin koji se obratio, Abraham. Tako. Posle toga je bio Izak, posle njega je Jakov. Jakov je imao 12 sinova, odnosno 10, Josi dvojicu, i onda imamo od jednog čoveka, imamo celu familiju, i cela familija koja je izrasla u naciju pod ropstvom u Egiptu. Onda dođe Mojsije, pa ih Mojsije izvadi iz Egipta, pa ih provede kroz pustinju do obećane zemlje. Zbog njihovog neverstva to putovanje je trajalo 40 godina, umjesto 2 nedelje. Okay. Onda su ušli u obećanu zemlju. Znači, nisu više bili robovi, nisu više bili u pustinji, imali su svoju teritoriju, svoju zemlju, svoje kuće, nisu više živjeli po šatorima, ko beduini, znaš. Znači, mogli su da planiraju i kao familije, da planiraju i decu, i ne znam, i razumeš, sve to. Okay. I onda, uprkos svom neverstvu Izraela, znaš, njihovoj tvrdoglavosti i tvrdom srcu, Bog ih dalje vodi i njegov plan i dalje progresivan. Okay. Ako sledimo Gospoda, njegov plan će uvek biti progresivan. Znaš, jer Boži plan je takav. I u našem životu. Okay. Sjetite se gde ste bili kao vernici, na primjer, ako ima nekog ovde pre 10-15 godina kao vernik. Gde smo mi bili kao crkva pre 5 godina, 7 godina. Okay. Ako sledimo Gospoda, Boži plan je progresivan. Znaš, što znači za našu crkvu, verujemo, možda će nam jednog dana dati toliko ljudi da ćemo morati da imamo veće prostorije, dve službe, možda asistenta, starešinstvo i tako dalje, i tako dalje. Jer je Božji plan progresivan. I ako sledimo Gospoda, Bog će nam dati sve u svoje vreme. To je jednostavno tako. Znači, to su ta tri razloga za za pisanje 1. i 2. Samuilove. Ko je autor 1. i 2. Samuilove? Okay. Imamo najmanje trojicu ljudi koje su navedena. Okay. Kažem najmanje zato što postoji, na primjer, jedan deo koji je pisan pre nego što je Samuel rođen. Postoji jedan deo koji je pisan posle kad je Samuel umro. Znaš, Natan i Gad se pominju tek u 2. Samuilovoj. Okay. Samuel je jedan od pisaca, i to vidimo, 1. Samuel 10.25, Natan i Gad, oba su bila proroka. Okay. Sjetite se Natana koji je došao Davidu, kad je učinio greh sa Bečivom. Znači, on je bio taj koji je prekorio kralja, svaka mu čast, ono, hut up, znaš. Prvo letopisa 29.29. I tako dalje, i tako dalje. Okay. To su bila najmanje tri autora. E sad, ajmo da vidimo u kom vremenskom periodu se sve ovo dešava na nekoj istorijskoj liniji. Ali možete da vidite ovo? Slavno, no? Sve malo bolje. Ok. Ja sam ovo slikao iz moje Biblije, ovo je na engleskom, ali objasnit ću. Okay. Znači, pisac ovde i ubacio ove datume. Imajte uvek na umu da datumi, posebno Starog Zaveta, variraju, znači par godina tamo vamo, na to nije ništa fiksno. Znaš. 1375. Je Izrael vladan od sudija. Ovaj pisac ovde kaže da je Samuel rođen 1085. godine. Ovo je sve pre Hrista, da se razumeo. Ovo je sve pre Hrista. Ja se s tim ne bi složio, jer ako je Saul postao kralj 1050. godine, to znači da je Samuel imao 35 godina, što se malo kosi sa 1. Samuilova 8, gdje kaže se kad je Saul postao kralj, da je Samuel već bio
a star čovjek, znači imao je sedu kosu, znaš, a ne dobija se seda kosa s 35 godina, mislim, osim ako nisi, kako ko, mora da ima puno stresa sa ljudima tamo, ima puno problema sa narodom. Okay. Najvjerojatnije da je Samuel rođen mnogo, mnogo ranije, da kažemo, možda par decenija ranije. Okay. Ne vjerujem da je samo 5 godina stariji od Saula, okay, jer to bi značilo da je on maltene vršnjak sa Saulom, što nekako ne paše u celu sliku, jer je Saul, koliko god da se protivio Samuilu, imao je poštovanje prema njemu. Znači, slušao je i, znači, nije mogao on, razumeš? Okay. Tako da, 1085. godina za Samuelovo rođenje, mislim da nije, mislim da to dosta ranije, znaš. Saul, 1080. to je okej. Okay. Sa 30 godina on postaje kralj. Prvi kralj Izraela. Okay. I vladao je 40 godina. 1040. godine David se rađa. Okay. I nakon 30 godina on postaje kralj Jude. Znači tog južnog plemena. Okay. To vidimo, znači Saul je vladao od 50. do 10. to je 40 godina. Znači on je imao 70 kad je umro. Jel možda pratite ovo, jel nije komplikovano? A? Ok. 7 godina kasnije. Nemojte da vas ovo zbunjuje, mi znamo da vremena u Starom Zavetu do Hrista idu unazad. Okay. Naravno, ni to nije bilo uvek tako. 1003. godine pre Hrista David postaje kralj celog Izraela. 7 godina je njemu trebalo da kroz određene građanske ratove on objedini to kraljevstvo i sebe učesti kao kralja u celom Izraelu. Znači, sa 30% je kralj južnog dela, koji se uvek zvao Juda, znaš, zato, na primjer, južni deo Izraelci se zovu Jevreji, a severni se zovu Izraelci. Mada je to jedan narod. Okay. Solomon, njegov sin, je rođen 991. 40 godina posle, David, kako je postao kralj Jude, on umire i onda Solomon postaje njegov naslednik. To je 970. godine pre Hrista. Čisto da imate u glavi koje to vremensko doba, ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Ima puno karti gdje, na primjer, prikazuju izraelsku istoriju, onda prikazuju, na primjer, tu sekularnu istoriju. Šta se dešavalo, na primjer, u to vreme u drugim delovima sveta, tipa Kina, ne znam, Indija, šta je to sve bilo, znaš, i tako dalje, tako. Evropa, kako Evropa izgleda, na primjer, 1000 godina pre Hrista. Ima tih karti i kako se zove timeline tih vremenskih linija. Okay. Ali čisto znate, da znamo otprilike koje to vreme. Znači, to je dobri 1000-1100 godina pre dolaska Hrista. Okay. To imajte na umu, jer mnoge stvari će se desiti u životu Samuila, Saula, Davida, Solomona, koje će imati ne samo uticaj na dolazak Hrista, nego će direktno opisivati dolazak, njegov život, službu i tako dalje, i tako dalje. 1000 godina pre. Okay. Čisto znamo da je Božja reč stvarno Božja reč. Okay. I da sve što je zapisano u Rimljanima 16 je zapisano za našu pouku i da ništa nije slučajno. Okay. Da se razumemo. E sad, ajde da podelimo prva Samuilova, pošto ćemo to prvo da proučavamo. U prvom Samuilu, prva Samuila, imamo tri glavna lika. Okay. Radi se o Saulu, Samuelu i Davidu. Znači, prvo je Samuel, pa je posle došao Saul, pa posle došao David. Okay. Druga Samuilova, radi se o Davidu, znaš, kao kralju. Znači, i Saul i Samuel su su van slike već u druga Samuilova. Ajde da podelimo prva Samuilova, da imamo kako se to podelilo. E sad, glavna podela je glava 1 do 7 i 8 pa do kraja knjige. Znaš. Zašto? U glavi 1 do 7 imamo tri glavna lika. To su Eli,
Hana ili Ana, zavisi kako je koji prevod, i Samuel. I radi se glava 1.7, radi se o duhovnom stanju Izraela kad se Samuel rodio, radi se malo šta se dešavalo pre Samuilovog rođenja, koji su bili glavni likovi u društvu i u državi, odnosno u društvu tog vremena, kakvi su oni bili. I onda imamo malo nekih prvih 20 godina, da kažemo, Samuilovog života i njegove službe. To ćemo kasnije da učimo, prvo Samuilove 4, rat sa Filistincima, pa kad su uzeli Kovčeg Zaveta, prva ova, kako zove, Samuilova 5, pa ne znam, Samuil donosi duhovno probuđenje, prva Samuilova 7 u Izraelu, i to je to prvo duhovno probuđenje posle dugo vremena, još od zadnjeg sudije koji je bio, da kažemo, malo ozbiljniji. Okay. Znači, glave 1 od 7, to će proučavamo narednih časova. Tri glavna lika. Eli, Hana, odnosno Ana, Samuel. Glave 8 do 25. Tri glavna lika, isto. Imamo Samuela. E, sad dolazi Saul. Znaš, dolazi Saul u onoj čuvenoj 8. glavi gde Izraelci dolaze njemu, kažu, oćemo kralja. Daj kralja. Čekaj, stani, ma daj kralja odma, razumeš, nema šta čekam, daj. Okay. To se dešavalo sve i kasnije dolazi David. Znamo njegovo detinjstvo, ne znam, priča o Golijetu i njemu, pa onda kako on dolazi na dvor Saulo, pa posle ga on proganja, pa njegovo prijateljstvo sa Jonatanom. To su sve glave 8 do 25. Okay. I u 25. glavi Samuel umire kao jako star čovek. Znaš, veruje se da je bio, koliko je bio, znači, David je rođen, pa bio je nekih, sigurno je možda 70-ak, 80 godina, znaš. I glava 26 do 31, dva glavna lika su preostala, Saul i David. Okay. U drugo Samuilova 1, Saul gine u bitki, glave 8 i 25, Jonatan će poginuti Jonatan gine sa Saulom u 2. Samuilova 1. Okay. I poslije imamo Davida i onaj njegovu ekipu, Joab, Abner, rođenje Solomona i tako dalje, i tako dalje. To je sve 2. Samuilova, ali dotli još imamo vremena. Okay. Tako da, glavna podela su glave 1 do 7 i poslije glave do 8 i 25, pa ćemo ići ono jednu po jednu i kroz sve te priče. Okay. Ti prvi 7 glava, likovi i događaji Elija i Samuela su toliko isprepletani, znaš, da je teško da razlučiš malo i vremenski kada se to sve dešavalo i to sve. Okay. Malo ćemo nešto kažemo o Eliju. Eliji je bio sveštenik i bio jedan od sudija, znaš. E sad, njegova uloga je bila više sveštenička, a manje kao sudija. Okay. Samuel je bio i prorok, bio je i sudija, bio i sveštenik. Okay. E sad, njegova glavna uloga je stvari bila proročka, on je bio prorok. Znaš. Piše se da je on sudio ljudima, ne tako puno. I vidimo u nekim mjestima da je on izvršavao svešteničku ulogu. Znaš. Na kraju krajeva bio je od levitske familije i to mu je bilo pravo, znaš, to je bilo okej. Okay. A njegova Hauptdienst mu je bio prorok, bio je prorok, okej. Okay. E sad, tu vidimo još uvek u životu Elija i u životu Samuela kako su građanske i religiozne funkcije još uvek objedinjene, znaš. Da jedan čovjek sveštenik kao Eli je i sudija, Samuel sveštenik i sudija isto, znaš. Tek od Samuela posle će te službe građanske i religiozne da budu odvojene, znaš. I stvara se jedna nova služba koja se zove proročka. Znači, Samuel je bio zadnji od sudija, ali je bio prvi od proroka u tom organizovanom redu, da se razumemo. Znači, u tom organizovanom redu. Pre Samuela bilo je samo dva proroka, kako pismo pominje, i jedna proročica, Debra, u ove knjige sudija. Knjige sudija 4. Bio jedan prorok koji je došao za vreme Gideona, knjige sudija 6 i Mojsije isto. On je imao ulogu proroka.
Međutim, proroci u organizovanom smislu počinju tek od Samuila. Znaš. I to zašto? Zato što su sudije nisu uspele da odrade ono što je Bog zamislio. Znaš. Samuil isto započeo školu proroka i to je jedna od najznačajnijih stvari u njegovom životu. Znaš, koji će se održati kroz celu naciju i istoriju Izraela sve do Jovana Apostola, koji je bio zadnji prorok. To ćemo malo kasnije još više da objasnimo. Okay. Znači, služba kralja do Samuila, do Saula nije postojala u Izraelu uopšte. Ko je bio s kim je započeo red sveštenstva? Je zna neko ovde? Ko je bio prvi sveštenik u Izraelu? Da kažeš po tom redu, redosledu. Ne, on je bio u Izraelu, znači kad je donet zakon i sve to, znači red sveštenstva, ko je bio prvi? Aron, je li tako? Aron je bio, znači taj red sveštenstva je bio prvi, počeo od Arona. Od Samuela počinje proročki red, znači u tom organizovanom, naslednom smislu i sve to, a kraljevi počinju od Saula. Ti prvih sedam glava su otprilike period na nekih 60 godina. Znaš. I to znamo kako. Znamo zato što se opisuje nekih 20 godina Samuila i opisuje se zadnjih 40 godina Elija. Znaš. Okay. Elije, njegovi prvi 58 godina života, ne znamo apsolutno ništa. Okay. To ću malo pričamo u sledeće nedelje. Sad nemamo vremena, malo ćemo više pričamo o Eliju, Hani i Samuelu. I to sve, nego čisto da znate, znači, glava jednostavno, otprilike je vremenski period 60 godina traje. Znaš. Okay. E sad, koliko nam je vremena ostalo, ajmo da odemo upravo Samuilova 1 i da vidimo neke stvari ovde i neke principe da izvučemo odavde. Okay. U prva Samuilova 1, pismo počinje ovako, kaže, bio jedan čovek iz Ramata Zofim. Teško, slomiš jezik dok to izgovoriš. Kaže, brdovitu zemlju Efraimsku, to znamo, Efraim je bio sav u brdima, ko Austrije danas. I njegovo ime je bilo Elkana, sin Jehorama, Jerohama, sin Elihua, sin Tohua, sin Zufa, Eframita. E sad, nećemo puno se zamaramo odakle je sve, gde je sve živo, čiji je sin, ujak, Amidža, Dajidža, kako to sve ide, da stuzimo celu priču. Elkana je bio iz plemena Levi. Ono što je najbitnije da zapamtimo. I bio je iz familije Kohahita. A Kohahiti su bili najuglednija familija tog plemena. Prva letopisa 6, 33, 34. I oni, kaže se, žive u Ramataim Zofim. Ovo naravno ne morate da pamtite, samo bi izdvojio ovaj zadnji deo tog grada. Reč Zofim znači stražar. Kaldejski prevod Starog Zaveta nam govori, označava Elkana kao sledbenika ili učenika proroka. Tako su ga oni upisali, znaš. E sad, kako nije bilo proroka u to vreme kad je on živo, u tom organizovanom smislu, nije bilo proroka uopšte, nama ostaje da verujemo da je on bio verni učenik Svetog pisma. Svi proroci koji su bili poslati od Boga u Starom zavetu, koji su bili Boži ljudi, oni su znali pismo. Bez pisma, ne samo slova, ne samo zakona, nego i duha pisma, drugim Korinćima 3.16, Pavle kaže, slovo ubija, a duh daje život. Svi su bili ljudi koji su ozbiljno uzeli Božju reč, koji su proučavali Božju reč, živeli Božju reč, jeli Božju reč, gradili svoj život na Božju reč i propovedali Božju reč i Bog ih je tako upotrebljavao. Okay. Mi do danas isto radimo. S tim što se ne zovemo prorocima. To ćemo da objasnimo sledeće nedelje. Okay. Ali jako je bitno da istražujemo pismo. Zato imamo biblijsku školu.
Znaš, biblijska škola je tu da naučimo pismo i ne samo slovo, nego da naučimo i da upoznamo Hrista kroz pismo, da nam se Hrist objavi, a Isus Hrist je na svakoj stranici pisma, okay? I da upoznamo suštinu, o čemu se ovde radi, da dobijemo sliku i da gradimo naš život. Okay? To znači biti ozbiljan što se tiče Biblije, što se tiče Svetog pisma. Okay? Elkana je bio ozbiljan što se tiče Biblije. Okay. I kaže pismo, ako čitamo dalje, kaže da je bio posvećen i da je išao svake godine da slavi i da žrtvuje Gospodu nad vojskama. Kaže pismo ovde. U stihu 3. Okay. Ovo je prvi put u pismu da se ova fraza Gospod nad vojskama koristi. Okay. Kasnije vidjet ćemo tu frazu da je mnogo puta upotrebljivana od drugih ljudi. Ovde je prvi put. Ali vidite samo ovaj redosled ovde. Kaže pismo, kaže, išao je svake godine, izvinjam se, da slavi i da žrtvuje. Okay. Bog ne može da se proslavi ako mi sebe ne damo kao živu žrtvu ugodu njemu. To je Rimljanima 12. Okay. Razlika između nas i ondašnjeg vremena je to što Elkana svake godine donosio žrtvu, znaš, ubio je, stavljao je žrtvu mrtvu na oltar. Mi to ne radimo. Mi ne ubijamo ni sebe ni druge, nego, kaže pismo, mi sebe dajemo kao živu žrtvu. Drugim rečima, ne možeš da služiš Bogu, da slediš Hrista, a da te ništa ne košta. Okay. Da te ne košta ni truda, ni odricanja, ni lične žrtve. Drugim rečima, ne možeš da slediš Hrista bez da uzmeš svoj lični krst na sebe. To je nemoguće. Okay. Možeš sebe da proslaviš kroz religiozna dela i sebe da uzvisiš, ali Bog neće biti proslavljen. Okay. Ova fraza mi upala u oči kad sam proučavao ovo, kad sam se spremao za čas. Išao je svake godine, kaže, da slavi i da žrtvuje. Te dve stvari idu zajedno. Ako misliš da Bog bude proslavljen, cena mora se plati, da se razumemo. Lična, lični krst. Znaš. Ali šta je to, šta je ta cena u odnosu na cenu koju je Hrist platio za nas? Znaš, u svetlu njegove cene je to ništa. Gde je išao? Išao je Šilo svake godine. I išao je svake godine. Nije išao jednom, dva puta, kao, a ne mogu više, pa bio sam ja, pa šta hoćeš? Okay. Znaš, kad ljudi pitaš, aj dođi u crkvu, pa bio sam, pa došao sam, pa šta, ono, znaš, pa bio sam. Aj konferencija, ajde, pa bi išao sam jednom, šta se, na, pa dobro, jako si, pa idi još jednom, pa idi ponovo, idi ponovo. Galaćanima 6:9, drugim Solunjanima 3, Solunjanima 3:13, ne posustaj u činjenju dobrog. Okay. Čini isto, izno. E, pa molili smo se utorkom koliko puta, koliko crkva već postoji, ne znam, 7-8 godina, puta, koliko utorka, pa preko, ne znam, 300-400 puta. Pa ne na veze, molimo se i 401. put, i 402. put, i sve tako. Okay. Šta njegovu službu čini još značajnijom, a to je činjenica da je to bilo za vreme velike duhovne tame u Izraelu. Okay. Velika, velika duhovna tama. Mnogi sveštenici, pazi, on je bio iz Levita, on je bio, da kažemo, neki sveštenik je bio, znaš. Kakva mu je uloga bila, ne znamo. On je ulagao u svoju familiju, dosta, znaš. Vidjet ćemo to kasnije. A mnogi sveštenici oko njega su bili otpali od vere. Okay. Mnogi su slavili druge bogove. Okay. I onda čovjek dolazi u Šilo, gde bi trebalo da bude to mesto najsvetlije, najsvetije. Dolazi tamo Hofni i Finas. Okay. Hofni i Finas, sinovi od Elija, koji su bili ne blaga katastrofa, nego žešća katastrofa što se tiče ponašanja, vrednosti, šta su sve radili, korupcija i tako dalje i tako dalje. O tome ćemo sledeće nedelje. On, Elkana, je činio ispravno u očima Gospoda. Kad su ljudi oko nas pogrešni, šta mi radimo? To je test za nas. Šta mi radimo? Ili sledimo ljude ili sledimo Gospoda? Elkana je činio što je ispravno, on je živeo pred Gospodom, živeo za Gospoda, znao je šta treba da čini, on je to činio.
A drugi šta rade? Nek rade šta hoće. Odgovarat će pred Gospodom za svoj život. Kao i svaka familija, i oni su imali problema. Njihov problem u njihovoj familiji bila ta svađa. Znaš, bila svađa, podela, uzdizanje između sebe. Sve zato što je on uzeo dve žene. Hej. Matej 19, 5, 5 stih, 8 stih. Isus ne podržava poligamiju, znaš. Govorio protiv poligamije. I tu vidimo problem, znaš. Elkana je najverovatnije uzeo Hanu kao prvu ženu, pa najverovatnije ona nije mogla da ima, ono, pošto nije mogla da ima decu, uzeo je onda Peninu, znaš. Jer je Penina bila ta koja je imala, znaš, decu, mogla da rađa, a Hana nije, znaš. Penina je bila kao Lea, jedna od Jakovljevih žena, znaš, koja je rodila koliko sinova, mislim 8-9 sinova i jednu ćerku. Hana je bila kao Rahel, dugo, dugo bez dece, znaš. I Rahel je tek kasnije kao Josifa rodila, znaš, kao najmlađeg, i posle toga Benjamina, znaš. Ali uprko svim problemima koji su bili u familiji, znači svađe između žene, ne znam, podbadanje i to sve, on je bio i ostao veran. E sad, princip jedan imamo ovde. Ako tvoja vernost ne može da preovlada nad problemima, onda gledaj da problemi ne preovladaju nad tvojom verom. Ponovit ću ti još jednu. Ako tvoja vernost ne može da preovlada problemima, nad problemima, onda bar se trudi da problemi ne preovladaju tvojom verom. Znaš. To je Elkana učinio. Uprkos problemima, svi su kao koliko toliko happy familija, išli u Šiloh i onda, kaže pismo, baš u tim danima Penina je sve učinila da nanese bol Hani zato što nije mogla da ima deca. To vidimo u stihovima 6 i 7. A to je za Hanu bio test od Gospoda. A koja je poruka ovde? Njoj nije bilo lako. Znaš, u ono vreme nemati decu smatralo se prokletstvo. Znaš, se razumemo. I Hani nije bilo lako, međutim i ona je bila verna. Poruka je ovde sledeća. Istraj u svojoj muci i Bog će ti dati veliki blagoslov. Hana je istrajala u svojoj muci, bila je verna Gospodu, nije vraćala za zlo, i šta ti ja znam, i Gospod je posle dao jednog od najvećih ličnosti u izraelskoj istoriji. Koji problem danas imate, koji se možda vuče duže vreme? Možda imate problem u crkvi, isto. Vidimo ovde Hana i Penina, baš, kaže pismo, kad su išli u Šilo, razumeš, ona je nju na nju, naš, ne znam, ismejavala je, bila je zajedljiva, ono, baš je gledala da je stane na muku, naš. I u crkvi ćete imati probleme, naš. Ali istraj u svojoj muci, živi pred Gospodom, čini šta je ispravno, jer Bog vidi sve. Bog je video Haninu muku, naš, i u pravo vreme je odgovorio. Jer mi posle smo čuli i o Hani, čućemo o Hani i u Novom Zavetu, o Samuelu da ne pričam, a o Penini ništa više nismo čuli. Bila zla žena, bila je zla žena, i ne znam, mislim, šta je to trebalo, razumeš, da ona ono čeka da odu tamo, pa da je onda, razumeš, spuca, ne znam, za decu, nemaš decu, šta ti ja znam. Istraj u svojoj muci. Bog će ti dati veliki blagoslov, a dok se to ne desi, naći će Bog načina da te uteši. Hana je bila utešena od svoga muža Elkana. Znaš. I kaže Elkana da je on više voleo Hanu nego Peninu, da je stvarno ekstra njoj ugađao, pazio je, mazio je, pazio je, držao je ko malo vode na dlanu. Znaš. Istraj u svojoj muci. Kakve god probleme da imaš u crkvi, kakve god, šta god da je, istraj u svojoj muci, Bog će ti dati blagoslov ako činiš stvari ispravno, okay? I dok se to ne desi, Bog će da nađe osobu koja će da te utoši za to vreme. Znaš. On nju tešio i tako je olakšavao svoj bol. Okay?
Ali moraš da budeš tu, moraš da budeš prisutan. Znaš. Hana je svake godine odlazila sa mužem u Šilo. Svake godine. Razmišljam o ljudima koji imaju probleme i kažu, a, doći ću u crkvu kad rešim probleme. Nećeš. Upravo zato ti treba crkva, jer imaš problema. Jer probleme ne možeš da rešiš. Ispoštuj Boga. Ispoštuj Boga. Dođi, budi deo. Deo crkve, šta se dešava, kao što je Hana bila deo svega onoga. Znaš. I ovaj... I nemoj sebe da odsečeš od blagoslova. Hana nikada ne bi dočekala da dobije Samuila. Ako je predala, da se bila predala, rekao, ma pusti, ja da imam s ovom, da izvinite, vešticom, da razumeš, da idem u Šilo, nema šanse, ostaje mi ja kući. Okay. Tako ljudi razmišljaju, to je pogrešno. Neću da im u crkvu, jer osoba je tamo, ova osoba će da me, ne znam, pogleda lako, hoće me, ima neki komentar, negativnost. Pusti ih. Ti si tu zbog Boga, ne zbog druge osobe. Okay. Nemoj sebe da odsečeš od blagoslova. Dođi, budi deo ovoga i dok si deo ovoga, jedi. Kao što je Elkana govorio Hani. Uzmi, jedi. Znaš, drugim rečima, hrani se Božjom reči. U svojoj muci hrani se Božjom reči. Bog će naći načina da te uteši i veruj Gospodu. Da tvoje muci će doći jednom kraj, a blagoslov tek počinje. Naravno, bilo je jako, jako teško i ona je puno plakala i tu ćemo da završimo današnji čas. Plakala je puno, koliko god je bilo teško, bila je verna, ali Bog je vidio njene suze. Kao u 2. Mojsijeva 3.7, gde Bog rekao, ja sam video suze moga naroda, ja sam čuo njihov plač. Psalm 56.8, Bog čuva naše suze u flaši. Okay. Nešto posebno kad se mučiš za Hrista. Petar je rekao, 2. Petrova, ako treba da stradaš i da se mučiš, onda bolje da se sradeš i da mučiš kao pravedan čovjek, a ne kao nepravedan. Bog će da ispoštuje tvoje suze, tvoju vernost kad tad. Što duže čekaš, veći blagoslov će da bude, okay, da se razumemo. I to je Bog obećao u Psalm 126, 5. stih. Da oni koji seju u suzama, skupljaće u radosti. Okay. E to je njeno svedočanstvo. Bile su teške godine, bez dece, za vratom, razumeš što nemaš decu. Elkana između, voli ovu, hoće da ugodi onoj, ali je bila verna. Znaš. Bila je deo toga. Išla je tamo gdje je trebala da ide, na pravo mjesto, činila je pravu stvar. Kao i Elise i Ilija. Okay. Jelise je bio taj koji je uzeo Ilijin mantil, znaš, znak autoriteta i znak nasljedstva i toga svega. Dok kaže pismo da su ostali sinovi proročki su ih pratili sa daljine. Čak mislim su bili sa druge strane Jordana pa su ih pratili, znaš. Okay. Ali Jelise je bio taj koji je, kad je Ilija zbacio mantil, znaš, zgrabio ga je i on je posle bio prorok, glavni u Izraelu, znaš. Budi deo crkve šta god, znaš. Kakvu god muku da imaš, kakvu god problem da imaš u crkvi sa nekom osobom, čak i sa pastorom. Okay. Bog ima blagoslov za tebe ako činiš stvari ispravno pred Gospodom, nagradit će te kako je Hanu nagradio, nagradit će i tebe. Okay. Ajde završimo ovde. Sljedeće nastavljamo malo više o Eliju, o Samuelu.